Dobroveče, poštovani gledaoci, ja sam Mirjana Bratuljević, ovo je Ivanjički dnevnik. Petak je 6. dan oktobra. Pozivam vas da i večeras budete sa nama. Na Beogradskom sajmu otvoren je 59. međunarodni sajam nameštaja, opreme i unutrašnje dekoracije, koji će trajati do 11. oktobra, kao i međunarodni sajam mašina i alata, koji će se završiti dan ranije. Otvarajući sajam nameštaja, dekan Šumarskog fakulteta Univerziteta u Beogradu, Branko Stajić, rekao je da je u preradi drveta i proizvodnji nameštaja u Srbiji aktivno 3600 firmi koje zapošljavaju oko 33.000 radnika. Na sajmu nastupa više od 120 izlagača iz 9 zemalja: Italije, Nemačke, Turske, Bosne i Hercegovine, Hrvatske, Severne Makedonije, Poljske, Kine, Slovenije, kao i naši proizvođači i prodavci nameštaja. U 5 hala Beogradskog sajma posetioci mogu da nađu širok spektar nameštaja za različite prostorije i namene: stambeni, kancelarijski, dečiji i baštenski nameštaj, kuhinje, spavaće sobe, garniture, različite stilove nameštaja, moderne, klasične, minimalističke, rustične, kao i rasvetu i dekorativne predmete za razne enterijere. Na Međunarodnom sajmu mašina i alata za drvnu industriju predstavljene su najnovije tehnologije, proizvodi i usluge namenjene industriji obrade drveta. U utorak 10. oktobra u Plavoj sali Doma kulture u Ivanjici u 13 sati Ivanjička biblioteka Svetislav Ulović obeležava jubilej od 155 godina postojanja. Ivanjička biblioteka jedna je od najsnabdevenijih u okrugu, poseduje spise koji su jako stari i dobro se čuvaju u zavičajnom odeljenju. Podsećamo da su svojevremeno studenti spremali ispite dok nije bilo interneta i upijali su velike količine informacija. Emilija Peruničić, direktorka biblioteke u Ivanjici, je govorila u susret ovom velikom jubileju. Cela godina je godina kada se obeležava jubilej 155 godina biblioteke. Mi smo imali obeležavanje i tokom Nušićijade. Nušićijada je bila u znaku biblioteke, više dešavanja je bilo vezano za knjigu nego inače, čak i slogan išao ko čita ne skita. Kako je praksa zajedno sa bibliotekama Moravičkog okruga, čiji smo i mi članica, sa matičnom bibliotekom, da sve značajne jubileje obeležavamo, utorak 10. oktobra planirana je proslava 155 godina biblioteke u okviru Bibliotekarskog društva Srbije. U periodu od 13 časova, nekih sat vremena, bit će obeležen kulturni program gde će se pričati o biblioteci, o značaju ustanova kao što je biblioteka, ne samo naša, već i uopšte ustanova biblioteke za kulturu, kako naše grada, tako uopšte kulturu države. Biblioteka ima oko 1800 članova, a koliko zapravo ljudi čitaju i da li su to uglavnom školarci? Pa znate šta, priča da internet odlači pažnju deci stoji, ali ne toliko. Verujte da mi imamo preko 1800 članova, da je od tih članova 50%, znači, đaci školskog uzrasta, osnovnoškolskog i srednjeg uzrasta. Juče kada smo imali dan besplatne članarine, 150 učenika je došlo besplatno da se učlani. Znači, ipak su oni to čuli. Oglas išao na medijima, nije ovaj... Čuli su, došli, želeli, jer im je potrebna knjiga za neki budući rad. Hoću da kažem ovom prilikom da smo po prvi put imali srednjoškolce koji su dolazili grupno da se učlane. Znači, oni kreću, vraćamo se nekim vrednostima, koliko god to u ovom trenutku delovalo kao neka bajka. Internet ima svoje mesto i treba da zauzima to što zauzima. Da li se ja slažem ili ne slažem, to je neka druga priča, ali svakako i knjiga ne sme da bude zanemarena, a možda i jučerašnji dan je dokaz i da nije. Knjiga jeste čovekov najbolji prijatelj. Obogatite svoj vokabular, podsjetite se nekih stvari, to je sve što uvek negde ostaje zapisano, a gde nego u knjigama. U Velikoj sali Doma kulture u sredu 25. oktobra od 20 sati biće odigrana pozorišna predstava Frank i Johnny.
Frankie i Johnny aktuelan je i neophodan komad jer se svi ponašamo kao da smo samim rođenjem toliko emotivno povređeni da bi do kraja života trebalo od nečeg da se branimo sopstvenim iluzijama i za svojih štitova nedodirljivosti, a to neminovno vodi ka praznini. Ovaj komad govori o skidanju oklopa i gardova, o dozvoljavanju mogućnosti da budemo voljeni, o dozvoljavanju mogućnosti da budemo povređeni. Svi tražimo ljubav, ali da li smo sposobni da volimo? Igor Đorđević i Sloboda Mićalović su nosioci ove predstave, a imate i jedan poziv od njih. E, ćao Ivanjice, ovo je najava za predstavu koja će se desiti u vašem gradu. Igra Moja malenkost i ova ovdje potpuno anonimna glumica. Kog datuma? Pa, ne znam. Ne znam. Pljuni ga. 20 i 25. oktobar. Ali u 8 uveče, vidimo se. Vidimo se. Ćao Ivanjica. Pod sloganom Imamo cilj, dođi na start u organizaciji Sportskog saveza Ivanjice, Crvenog krsta iz Ivanjice, osnovnih škola Milinko Kušić, Kirilo Savić i Sretan Lazarević, Ivanjičke gimnazije i tehničke škole, dnevnih centara Sunce i Otvorena vrata, održana je trka za srećnije detinjstvo. Veliki broj učesnika danas u trci koja je imala humanitarni karakter jer kupovinom startnog broja na trci mališani su bili donatori pomoći onima kojima je ona najpotrebnija. Marko Andrejević, stručni saradnik Crvenog krsta Ivanjica, nam govori o značaju ove trke. Tradicija je tradicija, a trka za srećnije detinjstvo to sigurno jeste u Ivanjici. U organizaciji Crvenog krsta, Sportskog saveza, osnovnih i srednjih škola, vrtića i tako dalje. Trka je nešto što je postalo, ajde kažem, manifestacija koju sva deca vole. Razlog tome jeste pre svega taj humanitarni cilj koji sama trka ima i naravno promocija zdravih stilova života, odnosno samo kretanje dece koje u današnje vreme zaista, ajde kažemo, negdje je smanjeno, odnosno neke prethodne godine, ali taj humanitarni karakter je nešto bi zaista istakao jer svakom kupovinom bona prikupljamo sredstva za pomoć nekom od naših sugrađana u Ivanjici. Koliko same edukacije u osnovnim i srednjim školama utiču na samu činjenicu da mladi treba da postanu humaniji? Pa Crveni krst se generalno trudi da bude prisutan u školama među decom svih uzrasta, kroz različite programske aktivnosti koje inače realizujemo, predavanje na različite teme, pa između ostalog da i zdrave stilove života, zdravu ishranu, i to je nešto što deci, ajde kažemo, bude neka osnova za dalji razvoj. Bilo da je to u onom socijalnom smislu, bilo da je to u ovom zdravstvenom, ajde kažemo, preventivnom delu. Tako da mislim da samo prisustvo Crvenog krsta u školama kod dece puno znači za dobar razvoj svih generacija koje dolaze. Ovo je bila još jedna trka koja je bila posvećena Dečijoj nedelji. Podsećamo vas da sutra od 18 sati na stadionu Javor Mantisa kraj Moravice biće odigrana utakmica 11. kola Mozart Bet Superligi Srbije u fudbalu, u kojoj Javor Mantis dočekuje ekipu Pančevačkog železničara. Kako nas to vreme očekuje sutra i narednih dana? Sutra tokom jutra hladno po kotlinama i dolinama reka jugozapadne i južne Srbije sa kratkotrajnom maglom. Tokom dana pretežno sunčano uz malu i umerenu oblačnost, vetar slab i umeren severozapadni, maksimalne dnevne temperature do 27 stepeni. U nedelju nas očekuje prolazno na oblačenje ponegde sa kratkotrajnom kišom ili lokalnim pljuskovima. Vetar severozapadni, maksimalne dnevne temperature u nedelju neće prelaziti 26. podeok. Početkom nove radne nedelje hladnije. Ujutru po kotlinama i dolinama reka jugozapadne i južne Srbije kratkotrajna magla. Tokom dana malo i umereno oblačno, vetar slab i umeren severozapadni, maksimalne dnevne temperature u ponedeljak variraće od 19. do 22. podeoka. Poštovani gledaoci, to bi bilo sve što smo vam pripremili za večeras. Mi vam želimo prijatno večer, prijatan vikend i sa vama smo ponovo u ponedeljak u isto vreme na istom mestu.